Ćao, ja sam Čupko, veseli sam pas, uvek sam veseo i... Hej, drugari, šta radite? Zdravo, Čupko, gledamo Kutak uspomena. Sećaš se, gledali smo ga juče sa Đorđom. Da, sad sam se setio. Ljudi, meni dalje nije jasno o čemu se ovde radi. To je serijal na YouTube-u, gde možemo da saznamo ko su ljudi koji stoje iza crtanih junaka kao što smo mi, Henon. Sigurna sam da ga sada gleda i moj Taro. Henon, čekaj, vrati se! Ko plače? Ko se usuđuje da probudi kraljicu? Panteu moćnu! Kraljici je potreban san kako bi ostala mlada i lepa. Evo i nas! Svi smo tu, a evo i nove epizode. Ko li je u njoj? Ćao, ja sam Jelena Đorđević-Popović, glasovna glumica i mnogo mi je drago što smo se svi okupili na posebnom, jedinstvenom i sigurno sam nasvakidašnjem i dugotrajnom projektu koji se zove Kutak uspomena. Hvala svim mladim ljudima koji su ovekovečili sve naše uloge, sve naše glasove. To nama glumcima puno znači i drago mi je posebno kao i svim mojim kolegama, znate ono najemotivnije što smo svima vama ulepšali detinjstvo, pa se nadam da ćemo to činiti i nekim novim klincima kroz nove uloge, kroz nove glasove. Ono što hoću da vam kažem to je da pogledate sve epizode ovog serijala. Ja znam da ste vi vezani za neke uloge koje sam ja radila, za Henon, za Panteu, za možda Kuća Čupko. Ja sam nekako ponajviše vezana za ovu malenu. Ja sam Pepa Pras i mnogo vas volim i gledajte epizodu moju jer svašta ćete nešto čuti. Ja sam Pepa Pras. U stvari, ja sam Jelena Đorđević-Popović i zvanični sam glas za crtani lik Pepa Prase za Srbiju, a tu je naravno i Đorđ. Dinosaurus! Ja sam Ana Popović i pozajemljujem glas crtanom liku koji se zove Đorđ. Evo ovako, mi smo ostale kod kuće i u kućnom ambijentu napravili smo predstavu kao podršku svoj deci i svim roditeljima da ostanu kod kuće da budu odgovorni. Tako, Ana? Tako je, budite odgovorni, ostanite kod kuće i gledajte predstavu koja se zove Peri ruke. Dobrodošli u drugi deo 5. epizode serijala Kutak uspomena. Dragi moji, nastavljamo sa intervjuom naše drage Jelene Đorđević-Popović. Ako niste pogledali prvi deo, od srca vam preporučujem da pogledate kako biste čuli biografiju, koje junake sve Jelena sinhronizovala i oživela sa ovim glasom. Također, možete vidjeti 5 fantastičnih imitacija. A sada, ostanite uz nas i u ovom delu jer vas očekuje još 5 novih imitacija. Uživajte! Verovatno je trebalo da upozorimo profesora Arčibalda pre nego što smo skočili u provaliju. Hej, ja sam Pip! Znate kako ptici peva? Volim svoju cvetnu baštu, volim kad sam tu. Ja sam gospođa Popi i najviše volim da prodajem povrće i voće na svojoj tezgi. Ti si mala sirena. Ja sam ribica 133. Svi me zovu Flounder. A ja sam čuo kako velike ribe jedu male ovako. Lucija, probudi se, molim te. Ako se ovako nastavi, legendarni ledeni toranj će se istopiti. Trebaš nam, Lucija, probudi se. A verujem, videla sam komentare ispod mnogih videa, pošto znam, jedan moj prijatelj je kačio kompilaciju, mnogi kažu, jao, ova reklama me podsjeća na detinjstvo, jao, kad se setim, jao, kad sam kupovala ovo. I onda sam htjela i to da napomenem, čisto da znaju da ste i brojne reklame radili za sve te divne stvari koje su deca moje generacije i starijih kupovala. Je vrlo interesantno. Ja sam vidiš to već nekako stavila u neku zagradu pa gotovo zaboravila, ali ćete zamoliti mi pošalješ link da ja vidim te komentare, jer će mi značiti. Drago mi je da se pomenula Predraga Peđu Đorđevića. Ja mislim i dan danas najbolji speaker, znači muški glas na ovim prostorima ikada. Naravno uz Žarka Obračevića, jasno, čoveka koji nas je svemu tome učio, pogotovo te muške spikere, pa je tu bio Goran Stojić i posle njega Peđa Đorđević i tako danas zaista smatram da je to najlepši muški vokal za reklame, mada i Peđa Đorđević radio sinhronizacije i vrlo je bio dobar i vešt. Da, vas dvoje ste radili sinhronizacije i reklame, zato baš.
Što se tiče tih reklama, to je sve opet krenulo uglavnom u Loudworksu i to su bili čitavi serijali za brendove koje su oni plasirali, pa ako je išao crtani film Peppa, onda uz Peppu su tu bili, recimo, ne znam da li su bili konditori, sad sam ih zaboravila, ne, uz Peppu, pa da li i konditori, pa neki, znam da je za Fifi, da su bili neki razni šamponi, neke bombonice i tako dalje, pa su tu bili razni albumi. Tu je interesantno da je Studio Loudworks prepoznao u meni tu moju, da kažem, još jedan talent i kreativnost, da radim te copyright, da pišemo te tekstove. I onda sam ja to radila isto tako s ljubavlju kroz neku igru. Ja sam večito dete, Teodora, samo da ti kažem, ako budeš mogla da ostaneš i ti, molim te, da uvek ostaneš dete, da ćemo se uvek razumeti. Ja sam uživala pišući to, pa pokušavala sam da onako sebi dočaram šta je to što bi mene moglo da privuče. Neretko su to bili reklame u stihu, ljudi ne voli, ja ne volim te reklame u stihu, ali ako su loše osmišljene. Ali ovde smo stvarno vodili računa o svakoj reči. I naravno posle toga interpretacija, neretko sam Peđom Đorđevićem, onako deo on, deo ja i vrlo je to lepo bilo i jesu bile zapažene, jesu zaista. Znaš, kad ti, na primjer, radiš neku reklamu za tamo šampon Fifi, a onda dete otpeva tu reklamu ili je ispriča u stihu i kupuje i tako da što je znam. Mnogo je to bilo lepo, zaista. Lepo me uspomene vezuju i za taj studij. A da li vam se nekada dešava da i nakon snimanja ostanete u raspoloženju nekog lika kog ste radili taj dan? Evo, malo ću da obrnem ovo tvoje pitanje, u stvari svoj odgovor, kako gradim likove. Ubacujem, osim te transformacije, neretko ubacujem glasove nekih ljudi koje ja imitiram. Sad, ako me pitaš da li sam nekad ostala u tome, ne često, ali uhvatim sebe, na primer, da se smejem kao neki lik u crtanom filmu. Znaš, uhvatim tu taj tempo, tu dinamiku i tako dalje. Inače, kažu mi tonski snimatelji da Nataša, Ana i ja smo retke glumice koje umeju ozbiljno zdravo da se smeju iskreno. I to mi je mnogo drago, moram da ti kažem. Nisam znala da je to smenje tako zahtevno u glumi, jer mi ga eto takve smo, pa to tako nekako iz nas izlazi. Jednom prilikom sam izašla sa snimanja i tu sam iskreno ti kažem pojma, nemam šta sam ja tu, koga sam ja tu glumila, ali glas je bio neki ovako strašno težak i pravo koji je pojma. I onda sam ja stala, neka kiša je padala, strašno sam se nešto čučurila ispod nekog drveta i naišao neki čovjek s nekim ogromnim kučetom, ali nije ga vezao. Ja sam htjela da mu kažem da ga veže, ja kažem, stvarite je to kuče. Kad je čovjek skočio, stvarno, mala žena, ja sam mala žena, mislim, ko me zna, ko me ne zna, u suštini nežna i tako što ja znam. I odjednom iz mene izbio taj glas, stvarno je delovalo malo nenormalno. Onda sam ja počela se smeje, vratila se u svoj glas, kaže šta se vama desilo, kaže mi sinkronizujem crtane filmove, ništa strašno, ostalo sam u ulozi i tako. Nije to često, ali eto ponekad se desi. Imate li omiljenog lika kome pozemljujete glas, to jest kome ste pozemljivali glas ili nekog u kome se pak pronalazite? Mislim da je Peppa Prase zaista onako lik u koji sam ja zaljubljena i koji sam uradila tako strastveno. Zapravo, ja u Peppi sam Jelena, ona mala Jelena iz svoje primarne porodice. I ta Peppina porodica je kasnije, ne samo moja primarna porodica sa bratom i roditeljima, već kasnije i moja porodica sa mojim suprugom i sa Natašom i ja. Tako da je moj doživljaj celog tog projekta, celog tog crtanog filma i same uloge Peppa Prase iskrena i emotivna. I ja sam tu uživam, igram se i eto, to je moj neki doživljaj toga. Što se tiče crtanog lika Mini, to mi je velika satisfakcija zato što kao i za Peppu, za koju imam licencu Londona, opet ovde za Mini imam licencu kompanije Disney.
Znate, kada od 12 glumica ili 11 glumica mene Disney izabere kao 12. poslati snimak i usvoje me i dobijem licencu, to je meni bila velika satisfakcija, u dužno uvažavanje svih glumica i ne znam zaista u ovom trenutku ko je tada sve konkurisao. I znam da su ovde probali neki, ne iz studija, s nekih drugih izbora da malo lobiraju za neke glumice naše. Međutim, odande je stigao odgovor vrlo kulturan. Hvala vam što ste nam predočili te glumice. Verujemo da su one poznate u vašoj sredini i da lepo rade. Mi ni ovu osobu, dakle Jelenu Đorđević-Popović, ne poznajemo, ali naša odluka je takva da licencu dobija Jelena Đorđević-Popović za glas Mini za Srbiju. Kada su mi samo poslali dodatno neke instrukcije kada trčim, kako da dišem, pa ne znam kako da namestim usta, da šalje poljubac, pa već i tako dalje. To je stvarno ozbiljna industrija radođa. Mini mi je izuzetno draga uloga jer mi je donela dodatnu odgovornost da glumicu koja je godinama sinhronizovala Mini za ceo svet, tako ja donesem ovde. I Mini vrlo volim. I zaista radim onako slatko i pitko i zvonko i ne znam, sad tako nekako su neke iskrice kad to radim. Ima jedna uloga, ti i tvoji drugari, Teodora, mnogo bolje znate uloge svih nas glumaca pa i mene. Ne znam da ćeš se ti setiti neke pa da mi pomogneš, ali ima jedna uloga koju sam dobila tako što sam je tražila. To nikada nisam radila. Uvek sam čekala da me pozovu na casting, pa kad oni kažu evo probaj tu i tu i tu ulogu, ja to probam, nikad gotovo nisam tražila probam još nekog drugog, uvek smatram da ljudi zaista procene šta ko može da uradi. Međutim, kako se zove te crtane film, mislim Bazil, veliki miš detektiv. Tako je, veliki miš detektiv, da. I tu je bila ta mala mišica koja se zove kako te? Iskreno, ja sam sad zaboravila, ali gledala sam film. Baš ću ovih dana ponovo da pogledam. Da, uglavnom, ja sam došla da radim neku kuće, tamo, kako se to zove, kuće pazite? Dadilju kao, kućnu pomoćnicu, da. Ja sam za tog miša detektiva dobila da radim, pozvana da radim casting za tu dadilju i onda sam čula glavnu ulogu, tu mišicu za koju, ne znam kako se zove, bože. Svetit ćemo se. Dopisat ćemo negde. Uglavnom, kad sam videla scenu gde ona plače i doziva oca, meni su pošle suze. Ja sam onda pitala Darka Obradovića, on me zvao na casting, isto u studiju Lovers, Dare, molim te, mogu li ja da probam da uradim ovu malu mišicu? Kaže, što? I vidi on čovek, što se tebi desilo? A meni idu suze. Ja te samo molim, ja ne znam, ja sam odreagovala tako, ja te samo molim da probam da uradim to. I on meni pušta tu scenu koja je bila predviđena za casting. Ja sam je toliko emotivno doživela. Ja sam u 27 godina, mi je tata preminuo, 8 meseci kasnije mama, verovatno ima i toga, nemam pojma, ja samo znam da sam tu taj lik tako srčano i strasno doživela u tom trenutku da prosto sam imala potrebu da probam. I onda Darko to čuo i rekao, kaže, dobila si ulogu. To je bio sav komentar i tako sam ja uradila tu malenu, slatku ulogu u dugometražnom filmu Priča velikog miša detektiva. Da, eto, to mi je. A bilo je puno još uloga, stvarno ne mogu da se setim. Žao mi što ne mogu da se sada setim svih, ali... Pa da, evo recimo u Fifi, tu je bio ona, ja sam tu bila ljubičica, ona mala slatka ljubičica koja stalno sklika. A onda sam tu bila i ona gospođa Popi koja ima svoju tezgu na pijaci. Gospođa Popi, prodaj svašta. I tu sam bila i onaj mali, kako se zvao? Pip? Pip, tako je, Pip koji stalno vozi neke trotinete. Ja sam Pip, moram da napravimo piknik, ajde brzo. Znači te 3 uloge, na primjer.
Recimo u tom crtanom filmu Pipi, Ivan Gostičić je igrao 2 uloge, svi su uglavnom igrali po jednu, ja ne znam da li neko još imao duplu, a ja sam u tom crtanom filmu imala 3 uloge, a to je možda bio 3. ili 4. projekat koji sam radila na početku svoje karijere, nekoga ko pozajmljuje glasove, odnosno nekoga ko se bavi sinhronizacijom, i to mi je isto bila velika satisfakcija. Što se tiče duplih uloga, da, sem vas, vi ste imali zapravo najviše... Molim te, samo da nešto ne zaboravim. Jedna od... pa mogu je gotovo izjednačiti sa Pepom tu ulogu, a to je Flounder u Maloj sireni. Ja sam tu davala glas praktično, mislim da je ta uloga ušla u prvih 10 muških uloga kojima glasove daju žene. Tako da sam Floundera onako slatko nekako, čini mi se, ozvučila takav jedan zvrk i neverovatan je taj lik i to otprilike bilo ovako: Arija! Ja sam mala ribica, pa se plaćam. Ti si velika ribica. I tako već nešto, nemam pojma. Preslatka uloga i presladak lik, da. A da, za Vivi sam htjela da kažem da ste vi imali najviše uloga, vi ste dobili 3 lika, a ostali su ili imali po 2 ili po 1, ali zaista svaka čast na svim ovim ulogama. Hvala puno. I Flounder je naravno nezaobilazan, veoma slatka ribica, onako baš umijat lik. Jeste, i u tom crtanom filmu je jako dobro podela glumaca, isto to je u projektu Pepa Prase, tako da radila sam stvarno sa vrhunskim glumcima i to mi je mnogo drago. A da li vam je drago kada vas neko prepozna kao glas nekog određenog lika i ako želite možete ukratko navesti primjer? Evo jedna anegdota. Ja sam došla na slavu kod svojih prijatelja i takva konfiguracija stana da sam nekako sa vrata praktično odmah ulazili ili ulazi se praktično u tu dnevnu sobu gde smo mi sedeli, večerali, i u jednom trenutku ulazi jedna njena prijateljica sa devojčicom Sarom koja ima nekih recimo 4-5 godina možda. Mama oduševljena što vidi mene, ja u tom trenutku je bilo aktualno Kuče Čupko, taj crtani film, i njena mama s vrata kaže će i gleda u mene i viče: Saro, evo ga Kuče Čupko, evo ga tvoje Kuče Čupko, a ja, Teodora, taman stigla onako supu, jedan nit da spustim kašiku, pokušala ženi da dam signal onako očima, nemoj detetu da razotkrivaš ko je. Prosto, ja volim da verujem u Deda Mraza, ne želim da to dete kao vidi neka teta, sad tu Kuče Čupko, međutim mama euforična, uopšte, ona se više obradovala, dete nema pojma, zbunjeno. I sad tako ja onako u stop kadru s onom kašikom, mama i dalje viče: evo ga Kuče Čupko. Sara koja gleda u mamu, pa gleda u mene, pa gleda u mamu i na kraju gleda u mene i kaže: Sara, šta će Kuče na slavi? To je doživljaj dete. A što se tiče, pa ne znam, najviše se oduševljavaju tako kad kažem ja sam Pepa Prase, probala gledaju tako 30 sekundi, verovatno misle da nisam baš čitala, a onda kad progovorim, onda još 30 sekundi šoka, onako razrogačene oči, da li ova žena propala helijum, pa tako zvuči, onda već traže da ponovi, pa može ovo, pa može ono i tako. Dakle, ima simpatičnih stvarno situacija. Evo recimo jedna od tih interesantnih stvari, na primjer da me u mom svakodnevnom životu, pogotovo na poslu, voleći taj lik Pepa Prase, da mnogi zovu Pepa. I ja volim to, meni to ništa ne sme, meni je to preslatko. Nisam znala da je to čak i da se to pranilo i na privatni. Baš simpatično. Pa jest, da. To je zaista simpatično, tako da. Samo me zovu službeno, me zove kolega: Pepa, gde si? Pepili, šta radiš? Pepica, ajde dođi kod nas. I tako. Neko pita: ti ne smeta što ti kažu Pepa Prase? Ja kažem: ne, zašto da mi smeta? Mislim, meni je to potpuno okej. To je lepo. A da li mislite da su crtani filmovi dobra stvar za odrastanje dece i kakav uticaj oni mogu imati na njih? Mi smo odrastali, kao i sve generacije, uz crtane filmove.
I mislim da su crtani filmovi pa prosto potrebni u odrastanju dece. Ono što je razlika između moje generacije i par generacija pre ili posle mene i vaše generacija jeste ta što mi nismo imali ove strane crtane filmove sinhronizovane na srpski. Dokumentražni filmovi su se tada davali, ali su bili titlovi, pa smo morali da čekamo roditelje da oni to nam čitaju dok nismo znali da čitamo i tako dalje, tako dalje. A sada nove generacije imaju privilegiju da mi glumci koji dajemo glasove crtanim likovima i bavimo se tom sinhronizacijom, njima omogućavamo da sve te likove dožive na svom maternjem jeziku. Teodora, vrlo je važno da se očuva maternji jezik. Ne želim sad da zvučim onako kao neki tu neko ko daje ne znam kakve savjete, ali mi svesno ili nesvesno gubimo naš jezik. Mnogo termina, evo viš kao što sam sad rekao termina, jel? Ja grešim. Izraza. Izraza, bravo, nam ulaze počeo od kompjutera koji koristimo svakodnevno, pa tako redom. Mi smo vrlo skloni da ne čuvamo ono što je naše. A kada jedan čovek, kada jedna zemlja izgubi jezik, onda smo potpuno izgubljeni. I ne kažu džabe, ako želiš znati ko si, znati odakle si. A odande si gde se govori tvoj maternji jezik. Pošto ja u televiziji radim dugo godina kao urednik i voditelj emisije Srbija na vezi koja se bavi srpskom dijasporom, našim ljudima koji žive i rade u svetu, mladim generacijama koje se tamo rađaju, stasavaju i tako dalje, ja njima vrlo često preporučim da iz Srbije ponesu te CD-ove, odnosno da na YouTube-u nađu sinhronizacije na srpskom jeziku i da to puštaju svoje deci u inostranstvu. Ukoliko ljudi izgube svoj maternji jezik, pogotovo u inostranstvu, to je onda ozbiljan problem kasnije u komunikaciji sa svojim detetom. Sada govorim konkretno o roditeljima. Roditelji odlaze iz Srbije, stižu u te zemlje prijema, u inostranstvo i nikada ne nauče dovoljno dobro jezik zemlje u kojoj su došli. Sada će neko reći, ajde šta ova žena priča, engleski, ja super govorim, super vidiš, lepo govorim engleski ili nemački, ne znam šta. Sve je to u redu, ali uvek će taj jezik biti strani jezik za vas. Zaista su retki ljudi, ja 20 godina pratim dijasporu, koji su uspeli da strani jezik savladaju kao maternji, da neko ko je Šveđanin ne prepozna nekog Srbina koji priča švedski, da je stranac i tako dalje. I šta se dešava? Ti roditelji koji povedu svoju decu u inostranstvo malu ili tamo zasnuju porodice, dozvole sebi takav luksus, a za mene to je vrlo sebično, da deci ne pruže maternji jezik. Mora da se govori maternji jezik u kući. Zašto? Deca koje su rođene u inostranstvu će izvesno naučiti odlično jezik zemlje u kojoj su rođeni. I to će postati njihov maternji jezik ukoliko roditelji ne budu bili pametni, mudri i odgovorni i nesebični da ih nauče srpskom jeziku. I onda kad deca odrastaju, a roditelji ne znaju dobro jezik zemlje u kojoj su u inostranstvu, deca znaju to jezik. Roditelji znaju maternji srpski, ali decu nisu naučili maternji srpski. I tu nema zdrave razmene emocija. Mi mnogo puta umemo ovde da kažemo, kada su deca u pubertetu, ma jer pričam srpski, bre, turski kad me ne razumeš. A zamislite tamo u inostranstvu. Kako će se razumeti, kako će razmeniti te emocije? Zato smatram, da sad malo sam proširila odgovor, ali crtani filmovi izuzetno važni za odrastanje dece, crtani filmovi na srpskom jeziku izuzetno važni i za decu koja rastu u Srbiji, posebno važni za decu koja rastu u inostranstvu. Ali, jedno veliko ali, roditelji su tu da odaberu koje će crtane filmove puštati svoje deci i u kom uzrastu. Jer mi vrlo dobro znamo da postoji neki crtani filmovi koji su možda više za odrasle ili za neku stariju decu. Kao što neće gledati neko Pepu koji ima 20 godina, a neko sesti da pogleda Pingvine, se zovu, ili već
dugometražne crtane filmove, iako ima 20 godina. Roditelji su ti koji treba da naprave selekciju. Mi smo ti, glumci, koji se bavimo sinhronizacijom, odgovorni da donesemo određene likove u određenim serijalima, dugometražnim crtanim filmovima i tako dalje. Roditelji su ti koji treba da odaberu odgovarajući sadržaj za svoje dete. A neretko neke crtane filmove, pogotovo one gde ima agresije i tako dalje, bi trebalo da sednu da gledaju sa tom decom svojom, pa da im poneke stvari objasne. Nije rešenje pustiti crtani film da bi ti kao roditelj mogao sad samo da ideš da gledaš fudbal ili da ne znam sediš do komšinicu. Nije to dobro. Na kraju krajeva sve što je preterano nije dobro, sve što je umereno može da ima izuzetno dobar efekt, pa eto tako i crtanje. Ukratko samo da kažem da bih ovo što ste rekli u potpunosti potpisala, što bi se reklo od reči do reči. I još jednu stvar da kažem čisto koju sam primetila, a koja me lično frustrira, da sam videla isto na mnogim forumima oko roditelja da uvek ima onih koji se žale na ove sinhronizacije, na primjer koje ste vi krenuli da radite i tako dalje, prosto što bi se reklo, kritikuju da bi kritikovali. Kažu, ove današnje sinhronizacije, to grozno zvuči, to je sve, ne znam, samo tako perfektno, nema duše, nema ovog, nema onog. Kao, bolje dati deci da čitaju titul, da od malena uče engleski, ne slažem se uopšte. Teodora, evo, sad, ne znam, neka mi ne zamere, prosto svako ima pravo na neko svoje mišljenje. Mislim da svako ima pravo da kritikuje. Može da se desi da u nekom crtanom filmu zaista neko od nas neku ulogu i ne donese onako kako bi možda trebalo. Da, ali one to generalizuju, to je problem. Da, ali sve ti ljudi koji generalizuju tako da to ništa ne valja, to su ljudi kojima je prava uvek zelenija u tuđoj bašti. Mnogo im je dobra sinhronizacija na engleskom jeziku, a ništa ne valja na srpskom. Ali ima na srpskom ništa ne valja i ništa što se to nije dobro. Prema tome, potpisuje da perfektna grupa glumaca godinama radi dobro sinhronizacije crtanih filmova na srpskom jeziku. I naučit će deca engleski, naučit će deca da čitaju, pustite decu da slušaju svoj jezik. Samo preko crtanog filma Pepa Pras su deca uspela da obogate jezik, da usvoje neke termine koji uopšte nisu bili bliski. Meni je prijatelj, kaže, došlo mi je dete od 3 godine, rekao, tata, kada ćeš da me vodiš u muzej? On je pao, seo čovjek. Kako ti to? Pa Pepa ide u muzej. Pa ajte, molim vas, ako ta engleska produkcija tu Pepu pravila vrlo odgovorno i smišljeno. U tom projektu su radili brojni sociolozi, pedagozi, psiholozi, pedagozi, logopedi. Neću da pričam, to je samo ova strana što se tiče tekstova i tako dalje. A reži, a crtež, a odabir boja, pa pogledajte vi, to su osnovne boje vrlo diskretne, to nisu agresivne boje. Promena kadra je u tempu koji odgovara deci tog uzrasta. Dvodimenzionalno nacrtani likovi, svi likovi u crtanom filmu su prilagođeni oku deteta u tom uzrastu. Dijalozi su prilagođeni deci u tom uzrastu. Tema, porodica, pa koji crtani film još ima porodicu i to tako zdravu porodicu? Gde se rešavaju svakodnevne situacije i neretko mogu da budu odličan primer roditeljima kako se razgovara sa decom o nekom problemu, kako se neki problem rešava, kako se uvažavaju roditelji, kako se uvažava brat, kako se uvažavaju prijatelji, komšije, baka, deka i tako dalje. I onda čujem da mnogima smeta jer, Bože, deca su počela da grokću. Znate koje su deca počela da grokću? Onih roditelja koji su dozvoljavali deci, koji su ostavljali decu, da gledaju Pepu satima. Pa čekajte, molim. A mi smo gledali 10 puta
ako ćemo sad tako da kažemo Tom i Jerry, pa sad iz ove perspektive neko će da kaže Tom i Jerry je agresivan crtani film. Ovaj miš non stop zavitava ovog mačora, oni se lemaju tamo, ona baba ih mlati onom metlom, juri i tako dalje. Pa, a ja sam rasla uz taj crtani film. I? Da li ja nekog juri metlom i udaram? Ne. Ne mogu tako da se postave stvari. Znači, Pepa, opet se sad vraća na Pepa, ima tu i drugih nekih crtanih filmova, su izuzetno dobri crtani filmovi, pa čak i Teletabisi, za koje su mnogi komentarisali da su ovakvi, da su onakvi. Izvinite, molim vas, uzmite u obzir koji uzrast gleda, kome su Teletabisi namenjeni. Maloj deci da usvoje boje, da usvoje pokrete, da usvoje reči u kratkom vremenu. I to se zove takozvana art umetnost u stvari, gde se ponavljanjem usvajaju pojmovi. Tako da nema tu šta da se priča. Sve što je znači roditeljima poruka. Pogledajte crtani film i vidite za koji je uzrast. Pogledajte crtani film pa se onda odlučite da li ćete ga pustiti detetu. Najbolji crtani film i najbolji crtani film nemojte dozvoliti detetu da gleda satima u bezbroj ponavljanja u toku dana i tako dalje i tako dalje. Vi pravite izbor, vi pravite kombinacije. I onda i diskutujte o tim crtanim filmovima sa svojim decom, pa ćete vidjeti koliko su naučili. A da li verujete u izreku bolje biti veliko dete nego mali čovek i da li biste se i sami okarakterisali kao veliko dete u duši? Teo, ja sam jedno veliko dete u duši i čini mi se da bar jedno, ne znam, ajde, bar 60-70% glumaca koji se bave sinhronizacijom crtanih filmova jesu neka velika deca. I mislim da je to dobro i mislim da dokle god čovek u sebi sačuva dete, dotle će biti živ zapravo. Treba se igrati, treba uživati u toj igri, sa zadovoljstvom i sa radošću deteta raditi svaki posao koji radite. A tako i ovaj koji se zove sinhronizacija crtanih filmova. Koliko je sam proces sinhronizacije zaista težak? Mislite li da je teže sinhronizovati ili glumiti na televiziji i u pozorištu? Ako me pitaš za gluma na televiziji u smislu TV serija? Da, gluma na televiziji u smislu serija i filmova i gluma u pozorištu, da li je po vašem mišljenju teža ili lakša od sinhronizacije? Ja nisam imala priliku da kao naturščik, bude pozvana u neku domaću seriju i nisam nikada igrala u pozorištu. Jesam kao dete u operi i to je beskrajno lep doživljaj i to je tako lepo i tako dobro i mnogo sam se dobro tu snažila. 80 godina pevala sam izboravsko se zvala, bože, dobro, nebitno. U svakom slučaju ne mogu da to kažem jer nemam to iskustvo. Ako me pitaš za televiziju i za žive emisije koje ja radim... Može to, hajde. To nije, žive emisije koje radim u studiju, to nije gluma, to je posao televizijskog urednika i voditelja, ali mislim da zahteva punu koncentraciju u svakom trenutku, kao što to zahteva gluma, držanje teksta, pitanja, kao što to zahteva gluma, reagovanje u trenutku, kao što to zahteva gluma, improvizaciju neretko, kao što zahteva gluma, tako da tu scenu televizijsku mogu da uporedim možda sa, recimo, pozorištem, ajde, da tako kažem. Ali sinhronizacija crtanih filmova je jedan zahtevan i težak posao i opet sad možda ne znam kako će ko to da protumači, ali vas uveravam i to kolegi glumci znaju da ne mogu svi glumci da rade sinhronizacije. Svi glumci mogu da glume u pozorištu, u TV serijama i tako dalje, jer oni su fakat završili
ozbiljnu školu, znači ozbiljnu akademiju koja se zove glumačka, Dramska akademija, odsek za glumu, i mogu da budu na tim scenama. Ali to ne uključuje zasigurno da ti glumci svi mogu da radi sinhronizaciju. Zato što za sinhronizaciju je stvarno potreban jedan još dodatna veština, dodatni talenat, dodatna sposobnost koju ti Bog da. Jer imala sam priliku, nažalost, da slušam neke glumce koji su to pokušavali i nisam ja tu bila ni pozvana da komentarišem, prosto sam eto slušala, ali sam čula komentare ljudi koji su pravili castinge, tonske snimatelje koji su tada bili i da, kažu da, ta osoba je stvarno završila glumu i fenomenalno u pozorištu, ali ne može da uradi sinhronizaciju, ne može da uđe u ulogu i to ništa nije, kako da kažem, loše, ništa to nije strašno, to je jednostavno tako. Kao što će neko možda biti bolji u pozorištu, manje dobar u seriji, ne znam sad to, ali evo, to je neko, da kažem, moje iskustvo. Ono što povezuje sve tri, ajde da kažem, scene glumačke ili pozorište, film, televiziju, sinhronizaciju crtanih filmova, to je da gluma, a to se sad dakle potvrđuje, gluma nije zaposlenje. Gluma je, Teodora, jednostavno način života. I ti ćeš na svakoj toj sceni ili živjeti tu ulogu ili je nećeš doneti. Tako isto i sa crtanim filmovima i sa tim likovima i mislim da se to prepozna. Da se uvek prepozna energija dobra i kvalitetno urađen lik, kao što može da nam promakne svima i da možda nešto uradimo sa manje kvaliteta, ali to je to od prilike. Evo ovako, draga Jelena, jedno pitanje za kraj. Šta biste poručili onima koji bi želeli da se bave sinhronizacijom jednog dana? Šta bih poručila onima koji bi želeli da se bave sinhronizacijom jednog dana? Ovako, pod jedan, da od svoje želje ne odustaju, jer evo nas na kraju ovog intervjua, ja sam u sinhronizaciji crtanih filmova, mogu sebe nazvati glumicom jer 20 godina to radim. Ja sam neko ko nije završio akademiju, a eto me 20 godina u sinhronizaciji crtanih filmova. Šta to govori? To govori da ako imaš talenat, ako ti se ukaže sreća i prilika da se oprobaš u tome i ako se tu pokažeš zaista da to možeš i da to vredi, da to potvrde neki drugi ljudi koji slušaju drugačije nego ti samog sebe, onda je to odlično i onda time treba da se baviš. Treba da, kako da kažem, živite svoje snove, ostvarujete svoje snove, ali da budete vrlo objektivni prema sebi. Imala sam priliku da u rukama imam jedan priručnik za glumu i ne znam kako se zove, profesor sa Sarajevske akademije za glumu, koji u tom priručniku za prijemni ispit jedna od prvih rečenica glasi ovako: ako se vašim forama, što bi se reklo, u detinjstvu smejala samo vaša mama i niko drugi, obilazite Fakultet dramskih umetnosti i odsek za glumu, što će reći niste za glumu. Ali ako od malena živite to, ako ste od malena u tom nekom fazonu i tako dalje, pa poželite da se bavite sinhronizacijom crtanih filmova, budite hrabri i odlučni. Zovite studija, pitajte, zamolite da vas barem probaju. Ja sam 4 godine radila kao glumica u Indeksovom radio pozorištu i jedini sam ženski vokal koji se 4 godine zadržao. To je i dalje na ovim prostorima, iako od 90. mislim 7. više ne ide ta emisija, i dalje je u regionu najslušanija radio emisija ikada. Mene jedan kolega pozvao, sam se uplašila i mislila sam da ne odem i da me on nije naterao. Pa pitanje da bih možda i ovo sada radila. Jer sam kroz to dobila jedno iskustvo, pa drugo, pa treće. Prema tome, zovite, molite, moram da kažem, nekad su glumci, kako da kažem, možda malo tvrdi tu,
da prime nekog sa strane i meni se to dešavalo. Kolege me uglavnom vole i, kako da kažem, lepo sarađujem, ali se dešavalo da me recimo ne pozovu na casting i tako. Ne bih da ulazim sad u to zašto kako je. Uvek volim ljude koji čuvaju svoj esnaf, glumci čuvaju svoj esnaf i možda ne daju da neko drugi uđe, ali znate šta? Nikad ne treba da zaboravimo da je naša glumačka scena imala možda mnogo više ljudi koji nisu završili glumu, a bili su perfektni glumci. Ja sad ako pogrešim, mislim da je to bila recimo Radmila Savićević, ja nisam sigurna za Čakalju, da li Pavle Vujsić isto nima, ne mogu da setim, ali evo kada biste malo istraživali, da sad ja ne pričam napamet, nema smisla, ima glumaca mnogo koji su napravili srpsku glumačku scenu i podigli je, a nisu nikada završili glumu. I zato opet dođemo ono što sam rekla s početka. Gluma je talenat, gluma je doživljaj, gluma je emocija i gluma nije zaposlenje, gluma je jednostavno način života. Hvala najlepše na svim ovim odgovorima, zaista. Hvala vama što ste me uvažili, hvala vama što nas okupljate i hvala na ovom intervjuu. Kada budem porasla još malo, a i dalje ostala dete u duši, sigurno ću se radovati da mogu ovo da čujem. I ne zaboravite da radeći ove intervjue praktično radite portrete svih nas koji sinhronizujemo crtane filmove. I to je nešto što ne ostaje samo vašim posetiocima kanala, vašim slušalcima i gledalcima. I to nije nešto što ostaje samo nama, lično, meni kao Jeleni Đorđević-Popović, glumici koja daje glasove crtanim likovima, već je to toliko veliko da to ostaje i moje deci i deci moje dece i tako redom i tako redom. Prema tome, budite sigurni da radite jednu vrlo lepu stvar, vrlo ljudsku stvar, vrlo odgovornu stvar, vrlo humanu stvar i nemam reči hvale za sve ovo što radite za nas koji smo, eto, kao što ste i vi rekli, vama ulepšali detinjstvo, a vi nama verovatno budućnost. Dragi gledaoci i slušaoci, hvala vam što ste odgledali i 5. epizodu ovog serijala. Vidimo se u sledećoj epizodi gde ćete upoznati novog glasovnog glumca i saznati nešto više o svetu sinhronizacije. Srdačan pozdrav!